Poštovani prijatelji, dragi moji borci, poštovani dragi veterani, predstavnici grada Kikinde, drugih lokalnih samouprava, predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Ministarstva odbrane, Vojske Srbije, poštovana deco, poštovani gosti, okupili smo se ovde na jednom simboličnom mestu kako bismo obeležili 24 godine od početka NATO agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Nekima od nas 24 godine prošle su kao tren, a onima koji su izgubili svoje bližnje traje kao večnost. Ako je već tako, ako su oni dali svoje živote za slobodu u kojoj mi danas uživamo, moramo i ne smemo nikada zaboraviti nikoga od njih, jer, draga deco, znajte i upamtite ovo vrlo dobro, niko od njih, ovde imena koje su napisana, i u svim gradovima naše divne zemlje nije rekao neću. Na nama je da to pamtimo do kraja života. Na samom početku ovog skupa pozdravit će vas prvi čovek grada, gradonačelnik Kikinde, Nikola Lukač. Gradonačelniče, izvolite. Poštovane porodice naših heroja, poštovani predstavnici Ministarstva odbrane, Vojske Srbije, policije, svih udruženja, veterana, dragi gosti, dame i gospodo, moji dragi Kikinđani. Danas se navršava 24 godine od početka najsramnije vojne akcije u posleratnoj istoriji starog kontinenta. Agresija na jednu malu, samostalnu i ponosnu zemlju. U noći 24. marta 1999. godine, nešto pre 20 sati, NATO je bacio prve bombe na našu otadžbinu. Agresor nikoga nije štedeo, ni bolnice, ni vozove, kolone izbeglica, civilne žrtve, a ni decu. U bombardovanju je uništeno i oštećeno 25.000 kuća i zgrada. Onesposobljeno je 470 km puteva i 595 km pruga. Oštećeno je 14 aerodroma, 19 bolnica, 20 domova zdravlja, 18 dečijih vrtića, 69 škola, 176 spomenika kultura i 44 mosta. Za 78 dana poginulo je gotovo 80 dece. Mi i danas, gotovo 2,5 decenije kasnije, možemo reći samo zašto. Kikinda se danas seća sugrađana koji su svoje živote položili na oltar otadžbine i tim činom postali besmrtni u kolektivnoj svesti našeg grada i naroda. Svi oni branili su najsvetije, ostavljeno od predaka, svoju domovinu. Kao što vam je poznato, Kikinda je grad koji se ponosi time što ne pravi razliku između žrtava, ali i heroja svih ratova. To činimo jer su svi oni na prvom mestu bili Kikinđani, naše komšije, porodica i prijatelji. Za kraj ću citirati velikog grčkog filozofa Horacija uz nadu da svi naši ratovi da su prošli i da je mir naš najveći uspeh. Slatko je i časno za otadžbinu umreti, ali još je slađe za nju živeti. Slava herojima, živela Kikinda, živela Srbija. Zahvaljujemo gradonačelniku
na ovim rečima. Nema lepše nego da dostojanstveno započnemo naš program u kom učestvuje veliki broj kako učenika osnovnih škola, tako i naravno srednjoškolaca. Za sam početak poslušat ćemo divnu numeru Hej, dragi, dragi, u izvođenju pevačke grupe gimnazije Dušan Vasiljev, uz muzičku pratnju na harmonici učenika Dragana Grujića, kao i u starabuke učenika Vukašina Bosnića, pod upravom profesora muzičke kulture Aleksandra Mitrevskog. Zahvaljujem još jednom učenicima gimnazije Dušan Vasiljev. Biće oni tu i pripremili su naravno još nekoliko numera kako bi na što lepši i dostojanstveniji način obeležili ovaj vrlo važan datum, ne samo u našem gradu, već naravno i u celoj zemlji koju obeležavamo. A sada će nam recital izvesti dve učenice iz osnovne škole Jovan Popović, koja je pripremila učiteljica Nataša Imbronjev. Poslušat ćemo prelepu pesmu Ljubivoja Ršumovića Domovina. Izvolite.
se brani lepotom. Domovina se brani rekom i ribom u vodi i visokom tankom smrekom što raste u slobodi. Domovina se brani cvijetom i pčelom na cvijetu, makom i suncokretom i pticom u letu. Domovina se brani knjigom i pesmom o nebu, sestrinom suzom, majčinom brigom i onim brašnom u hlebu. Domovina se brani lepotom i čašću i znanjem. Domovina se brani životom i lepim vaspitanjem. Nema lepše nego kada od naše dečice čujemo prelepe stihove i ove divne pesme pod nazivom Domovina, koji su nam izvele Nevena Vukilić i Nataša Tatić iz osnovne škole Jovan Popović. A sada ćemo da čujemo recital pod nazivom Verujem Desanke Maksimović, koji će nam odrecitovati Elena Jovović iz osnovne škole Jovan Popović, koju je pripremila nastavnica Božana Grbić. Verujem, Desanka Maksimović, moja zemlja propasti neće i smrti za slobodu. Sloboda uvek niče, kao što iz cvetnog semena mora nići cveće i kao što se iz gnjezda uvek izlaže ptiče. Moja zemlja je naučila da pati, mučenica je oduvek bila, od uvek komadana ona zna jednog dana, opet će postojati, već je razmahnula krila. Moja zemlja propasti neće, uvijek je proročica bila, sred neprijateljskih tamnica i šiba, u sva vremena crna, kad narodi pomagli blude, pastiri iz naših koliba, kao kukolji od zrna, odvajali su od istine misli lude. Elena, hvala puno na ovoj prelepoj recitaciji. A ponovo se sada družimo sa pevačkom grupom gimnazije Dušan Vasiljev u Kikindi. Oni će nam izvesti jednu od najlepših naših kompozicija pod nazivom Zaspo Janko. Zaspo
Zaista prelepa interpretacija divne srpske kompozicije za spojanku, izvođenje pevačke grupe Gimnazije Dušan Vasiljev u Kikindi. A kada je naš sugrađanin Dušan Vasiljev rođen, bilo je to 1900. godine i kao praktično dete učestvovao je u Prvom svetskom ratu, a kada je došao onako razočaran, tužan zbog svega što se desilo u njegovom životu, imao je, verovali ili ne, svega 20 godina kada je napisao neke od najlepših pesama koje su u svima nama utkane i eto, 100 godina nakon svega što se desilo. I to je zaista nešto što moramo da poštujemo. A nema lepšeg načina nego da upravo njegove pesme govorimo i na taj način održavamo sećanje na Dušana Vasiljeva. Pesma pod nazivom Domovina recitovaće nam Una Jovanov iz osnovne škole Bratstvo jedinstvo u Banatskoj Topoli, a pripremila je nastavnica Gordana Novaković. Izvolite. Domovina, Dušan Vasiljev. Domovina, to nije mrtva gruda koja nas gvozdenom rukom veže. To je ljubav za oblak što plovi ovuda, za pesmu što se ovde razleže. Ljubav za klasje što bogato buja, za ruže što su na grobljima svele, za tresak letnjih besnih oluja, za tugu ptica koje se sele. Domovina, to su sve one spone kojima nas život zase spaja. Radost kad naša zvona zazvone, toplota majčinog zagrljaja. Domovina, to su želje, tajne, magla što preko polja plovi, to su naše bajke beskrajne. Domovina, to su svi naši snovi. Hvala Uni na divnoj pesmi i na prelepoj interpretaciji. A sada ćemo uz moje drage i prijatelje i drugare iz osnovne škole Feješ Klara, učenicu Nikolinu Pap i Mateja Komareka, pored toga što ćemo čuti dve prelepe recitacije, setiti se imena poginulih. Deco, izvolite. Otadžbina, Đura Jakšić. I ovaj kamen zemlje Srbije, što preteć suncu dere kroz oblak, sumornog čela mračnim borama, o vekovečnosti priča dalekoj, pokazujući nemom mimikom obraza svoga brazde duboke. Vekova tamnih to su tragovi, te crne bore, mračne pećine, a kamen ovaj, ko piramida što se iz praha diže u nebo, kostiju kršnih, to je gomila što su u borbi protiv dušmana dedovi tvoji voljno slagali. Lepeći krvlju srca rođenog, mišica svojih kosti slomljene, da unucima spreme busiju, oklinće nekad smelo prezirući, dušmana čekat čete grabljive. I samo dotle, do tog kamena, do tog bedema, nogom ćeš stupit, možda, poganom. Drzneš li dalje, čućeš gromove. Kako tišinu zemlje slobodne sa grmljavinom strašnom kidaju, razumećeš ih srcem strašivim, šta ti se smelim glasom govore, pa ćeš od stenja tvrdom kamenu, brijane glave teme ćelavom. U zanosnome strahu lupiti, ljadan izraz, jednu misao, čućeš u borbe strašnoj lomljavi. Otadžbina je ova Srbija.
Valahol ki van jelölve a helyed. Azért van síró, hogy vigasztald, az éhező, hogy terítse ki asztalt. Azért van seb, hogy bekösse kezed, vak, elhagyod, azért van, hogy vezesd. Azért van annyi árva üldözött, hogy oltalmat nyerjen karjait kezet. Azért roskadnak mások lábai, hogy terhüket te segítsd hordani. Az irgalmat kínok fogasztják, mélység felett van csak magasság. Ha más gyötrődik, szenved, azért van, hogy te befogad szívedbe boldogan. Megmutattad néha legalább, hogy lelked által enyhült, szépült a világ. Vagy tán kezedtől támad foltra folt, ott is, ahol eddig minden tiszta volt. Csak ott leszel az, aminek Isten szánt, másként céltalan lesz az életed, s a sors ekéje bármely mélyen szánt, mag leszel, mely kőre esett. Elkallódott levél leszel, mely címzethez nem jut el. Gyógyszer, mely kárba veszed, mit sohasem kap meg a beteg. Rúd leszel, de zászlótalan. Halász leszel, de magtalan. Cserép, melyben nem virít virág, s nem veszi hasznát, sem az ég, sem a világ. Alar Željko, rođen je 1968. godine, poginuo je 1999. godine. Bálint János született 1963-ban, meghalt 1993. Bijelić Dušan, rođen je 1952. godine, poginuo je 1991. godine. Bottyán József született 1960-ban, meghalt 1991-ben. Branković Slobodan, rođen je 1963. godine, poginuo je 1993. godine. Brojčin Marijan, rođen je 1970. godine, poginuo je 1991. godine. Bunić Jelenko, rođen je 1976. godine, poginuo je 1999. godine. Bursat Sava, rođen je 1959. godine, poginuo je 1991. godine. Burđin Draga, rođen je 1960. godine, poginuo je 1999. godine. Vujin Vasilije, rođen je 1966. godine, poginuo je 1991. godine. Gavrić Zlatomir, rođen je 1947. godine, poginuo je 1993. godine. Vladiša Miodrag, rođen je 1960. godine, umro je 1999. godine. Grbanušić Stevan, rođen je 1958. godine, poginuo je 1993. godine. Došin Slobodan, rođen je 1965. godine, poginuo je 1992. godine. Živković Siniša, rođen je 1955. godine, poginuo je 1991. godine. Ivaniš Dragan, rođen je 1972. godine, poginuo je 1995. godine. Jovica Saša, rođen je 1969. godine, poginuo je 1992. godine. Karácsonyi Mihály született 1954-ben, elhunyt 1993-ban. Kjević Milan, rođen je 1970. godine, poginuo je 1993. godine. Kovács Pál született 1951-ben, elhunyt 1994-ben. Kovács Róbert született 1975-ben, 1999-ben viszont eltűnt. Majstorović Milan, rođen je 1953. godine, preminuo je 1994. godine. Maletin Nikola, rođen je 1962. godine, poginuo je 1993. godine. Márton László született 1964-ben, elhunyt 1994-ben. Mišković Rajko, rodio se 1973. godine, poginuo je 1991. godine. Momčilov Stevan, rođen je 1947. godine, poginuo je 1993. godine.
Nimesheim Milan, rođen je 1971. godine, poginuo je 1993. godine. Perišić Dragan, rođen je 1966. godine, preminuo je 1991. godine. Reljin Goran, rođen je 1972. godine, preminuo je 1991. godine. Reljin Ljubomir, rođen je 1971. godine, preminuo je 1991. Sandić Goran, rođen je 1973. godine, preminuo je 1999. godine. Szekrény István született 1958-ban, elhunyt 1994-ben. Tadić Dragoslav, rođen je 1962. godine, preminuo je 1998. godine. Ćirić Borivoj, rođen je 1972. godine, preminuo je 1991. godine. Utržan Marko, rođen je 1971. godine, preminuo je 1991. godine. Csorba József született 1966-ban, elhunyt 1993-ban. Sípos Antal született 1971-ben, de viszont 1992-ben eltűnt. Na zaista jedan divan način, zahvaljujući učenicima osnovne škole Feja Šklara, još jednom smo se prisetili imena svih onih koji su dali svoje živote za slobodu naše zemlje i neka im je večna slava i hvala. U ime porodice poginulih zamoljen sam da vam se od srca zahvalim na ovolikoj brojnosti i zaista hvala vam što ste došli da bismo na pravi način, onako kako to i dolikuje kulturnom svetu, obeležili ovaj vrlo važan datum. Posebnu zahvalnost dugujemo pripadnicima garnizona u Bačkoj Topoli, Vranju i Kuršumliji. Mislim da ne postoji lepši i emotivniji način nego da ovaj naš program koji smo pripremili za danas završimo, pa neću pogrešiti ako kažem, modernom himnom ne samo naše zemlje, nego svih Srba koji se nalaze u rasejanju, regionu i svih onih koji se osjećaju tako volevši svoju zaista napaćenu zemlju. U to ime za njih poslušat ćemo ponovo u izvođenju pevačke grupe Gimnazije Dušan Vasiljev Vilu sa Košara. Jedne noći hladne, zima kad je bila, Srpkinja je majka čekala svog sina. Čekala je sina, molila se Bogu, s Košara da dođe, donese slobodu. Ali umjesto njega pismo joj je stiglo od sina junaka i na noge diglo. S ovog boja, majko, povratka mi nema, ko Košare čuva, zna da zlo se sprema. Ja ti, majko, živ se vratit kući neću, i sad već u crkvi zapali mi sveću.
da Bog meni pokoj s junacima poda. Skupom cenom, majko, plaća se sloboda. A mog sina uči, ovo mu kaži, tvoje otac sine na nebeskoj straži. Tamo gde je Lazar svoju glavu dao, na kosmetu svetom i tada je pao. Ko ne pamti podvig s košara junaka, neka stigne kletva kosovskih junaka. Ko ne pamti podvig s košara junaka, neka stigne kletva kosovskih junaka. Kao što sam i rekao, ne postoji emotivniji način, a da završimo ovaj naš program koji smo obeležili povodom 24 godine od početka NATO agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju. U ime srpskih ratnih veterana Kikinde zahvaljujem na ovolikoj brojnosti, posebno zahvaljujem deci koja su došla da obeleže ovaj izuzetno važan datum u novijoj istoriji naše zemlje. Kao nekadašnji pripadnik Komande za razvoj Banatske brigade, pripadnik odeljenja veze i ratni reporter, ne mogu, a da se ne oprostim jednim od najlepših pesama i ne mogu da se ne sjetim legendarnog Milana Rakića. I danas, kada dođe do poslednjeg boja, neozaren starog oreola sjajem, ja ću dati život, otadžbino moja, znajući šta dajem i zašto ga dajemo. Živela Srbija!